Muzičar Peđa Jovanović u velikom intervjuu za video format Ispovesti progovorio o tome kako ga supruga Ana Jovanović ostavila u trenucima kada je imao velikih problema sa alkoholom, te i da je u tom periodu sledila njena afera sa fudbalerom Duškom Tošićem. Imao sam period u kom sam previše pio, to je bila, da tako kažem, jedna mračnija faza u mom životu. Nikada ne bih voleo da se vratim u to vreme. Često sam pio, a onda sam shvatio da je to nešto što mi nikako nije potrebno. Rešio sam da se trgnem, okrenem zdravim navikama. Sada pijem samo vodu i mogu da kažem da se super osjećam. Prelomni moment da ostavim piće bio je moj razgovor sa samim sobom. Bog mi je dao šansu da sada napravim nešto od sebe i tu nema mesta neozbiljnosti. Želim da budem bolji roditelj, bolji na svim poljima, priča Peđa i nastavlja. O devojci ne bih da pričam, mogu samo da kažem da sam ispunjen i na tom planu. Moja bivša supruga Ana i Duško Tošić imali su pravo da rade šta hoće. Kada se to dešavalo, ona je već bila slobodna žena, ima pravo da bude sa kim hoće i želi. Ko sam ja da se u te stvari mešam? Mi smo u super odnosima, imamo 3 dece, nisam se oglašavao u medijima, niti da se provlačim u istin kada je ta afera bila u jeku. Sada je sve u redu među nama i to je bitno. Sa Anom se svakodnevno čujem, ona je sjajna osoba, ne bih mnogo da pričam o njoj, ali ako je pominjem u celoj priči, sam ja kriv za rastanak. Ostavila me je baš u tom periodu kada sam preterivao u piću. Nije mogla da me trpi, to niko ne bi mogao da trpi. Bio sam nemoguć tada i razumem što je otišla. Peđa se potom osvrnuo na početke u karijeri pa je otkrio da pokojni Džej Ramadanovski je bio zaslužan za to da postane ovo što je danas. Pokojni Džej bio je jedan od mojih uzora, čast mi je da sam poznavao tog čoveka. Kada smo se davno, moj brat i ja, 2001. godine doselili u Beograd, prvi klub u kom smo radili bio je njegov. Tačnije, on nas je ubacio u tu priču da radimo kod njega. Ljudi su bili skeptični po tom pitanju, jer nas niko nije znao. On je verovao u nas, znao je koliki smo profesionalci i angažovao nas je u svom klubu. Nikada ne bih mogao dovoljno da zahvalim tom čoveku. Svi koji ga poznaju znaju koliko je voleo da popije. Uvek sam gledao kad sednemo da upijam znanje od njega. On je jedan od najmuzikalnijih ljudi sa estrade, bio mi idol. Što se tiče naših druženja, izlazaka, uvek se sve svodilo na zabavu. Bio je pozitivan lik, sa njim uvek je bilo samo smeha i razonode. Pamtim, mnoge noći urezane su mi u sećanju, imao je veliku dušu. Sa svima je gledao da bude super, da nikoga ne ošteti, već samo da pomogne. Neće se ponoviti nikada neko kao što je bio on. Doktore nikada nije hteo da sluša, nije hteo da se menja, a kada je trebalo da snimimo jednu pesmu u mom studiju, znao sam da ništa nećemo uraditi ako krenemo da... Dolazi on kod mene i kaže, Peđa, kaži ti meni šta ima da se pije. A ja nabrajam, voda, sok, kisela, ledeni čaj. A on mi kaže, jeli bre Peđa, ti to hoćeš da me ubiješ? Pričao je da voda nije dobra, ni u kolenu. To su situacije koje se pamte, ispričao je pevač.